Dobar dan, drugari. Dobrodošli u moj kanal. Poštovanje, kako se što radite? Nadam se da ste dobro. Nešto novo na mom kanalu. Genijalni potezi. Da kažemo, nastala je ova pozicija gde beli na potezu igra i dobija. Dama A6. Genijalan potez koji se retko viđe u šahu. Da stavimo figuru na polje koje crni brani jednom, dva put, tri put, četiri, pet puta. Znači, retko kad se događa ova pozicija. I sad ako pojede ovako sledi mat, ako pojede ovako sledi mat, ako pojede ovako sledi mat, ako pojede ovako sledi mat. Izuzetno, kažem, je jedna nevrovatna pozicija, kao što možete da pogledate i da pobedite sutra u vašoj partiji. Svako dobro, vidimo se, pozdrav!